za ovo evropsko prvenstvo se spremali kad sam došao iz Koreje, naporno se radilo, nadali smo se mečem, da ćemo osvojiti, bili smo sigurni da ćemo skoro u ekipnoj konkurenciji uzeti medalju, ali za pojedinačno je bila baš jaka konkurencija. Borili smo se svi, eto meni se tako posrećilo da uđem u finale i da budem drugi. Malo je falilo da to bude i prvo mjesto, 0,3 kruga je bilo, ali dobro, i ovo je odlično. Mojim učinkom sam zadovoljan i sa kolegama, dobro smo svi otputali, moglo je da bude to još malo bolje, malo smo podbacili kao ekipa, ispalo nam je zlato za 6 krugova ekipno, ali dobro je bilo i ovako. Sve je zadovoljan i paralimpijski komitet i svi smo zadovoljni. Danas putam trening i sutra putam ležeći sav visovazdušnom puškom pa ćemo da vidimo kako tu da bude.